upropašio za ljudsku reč. Kosmos je izgubio smisao postojanja. Izgubio smisao. I vidim da me zovu ljudi samo kad im treba nešto tamo da dođem. A ja kad zovem, nekoga nema nikoga. Nema nikoga. I vodin instalater kad dođe, on naplati 5-6 hiljada, ali došlo je radi biznisa, a neće se družiti sa mnom, popijemo kaficu. Neće, on samo lova, samo pare. Kako to? Da. Kako to u stvari? Okrutno. Da, ja ne volim taj svet. Ma, normal. Ja volim kad su ljudi jednim prema drugima ljubazni, da imaju, znači ono, da taj, ko što vi imate to. Jest. Ja, vi ste mene danas usrećili. E, ono, u beskraj. Baš lepo, drago mi je. Kaže, baš ste ono prava... Meni je baš drago. Baš prava ono osoba. Da. Imate to, ali retki su takvi ljudi. Jeste, ja zaista to i nosim u sebi. Retki, ovako jedan karakter, jedna duhovna osoba, jedan dobar Samaričanin. Da. I nekako nije uvijek tako i zato sam i tužan. Da, što očekujem samo da se neko nasmeje i da popričamo. Jeste. Ne tražim sada kule i gradove. Ma ništa. Samo ništa. Eto, jedan tako običan razgovor i da jednom drugome kažemo lepu reč. Da. I lepa reč gvozdena vrata otvara. Eto, pa to je stara. A ne da budemo ono, kao kaže, da se krijemo. To je stara poslovica. A svi su kao na Facebooku kod mene, a kao super si ti lik, ali neće se druže sa mnom. A vi vozite bicikl. Evo, ja sam moram da vozim bicikl kad neće niko. Dobro, pa nema veze, to i jeste za jednu osobu. Ovdje može neko da sedne ovu korpicu, neko ko je onako mlađi, mali, i da ga vozite i njega da usrećite. Šta? Evo, neki klinci vidjeli gumu, da mi je, prednja guma da mi je izvuk vazduh. I naduvao sam. To nekadašnji poni oni. E, vam se sviđa? Mnogo je sladak, mnogo. Hoćete vi voljeli da uzmete jedan takav? Pa imam ja biciklu, uzmem ja od dece biciklu, ali nešto ne vozim. Ne vozite? Ne, što? Ne, volim da vozim, ali ne vozim. Nemam naviku. Nemate naviku, a što? Nema, baš, pa, šta? Baš bi bilo ja i ti da vozimo ono, po Novom Beogradu, možemo na Adu ono. Da se bavimo sportom. Jo, pa to je zdravlje. Kako kaže, zdravlje je... To je zdravlje. Ako nemaš... Kaže, ko nema u glavi, nema i u nogama. Jest. Džaba mu je što ima pare ako nema dušu. Ma ima ljudi koji vole da voze biciklom. Ima mladi. Ali znate kako kaže, biciklo super, malo se raspoloži, malo ono. Jeste, pa Milina, ima mladi kao ti voze. I devojčice i boci. Evo, ja ne bi vas stigao da sam išao peške. Pa ne bi. Eto, ima nešto i u tome. Kaže, i ovaj, neka prednost. Da, jesu. Jer bi vi otišli i zamakli iza ugla. Zamakla i doviđenja. I eto, tako. I nismo se ni ispričali. I ne bi se ispričali. A ovako šteta da prođe, život, a da se ne ispričaš barem s nekim. A kad čovjek ćuti, u njegovoj glavi svašta se može. Da, je to ne valja. Ne znaš ti... Ko priča, zlo ne misli. E, to. I ja pevam. To. A ove koji ćuti, ti ne znaš odakle đavo vri. Ma ne, znaš, ono što ćuti, to je đavo. To ti je baš ono? Da. Ne znaš šta ti misli. Hoće se slikamo jednu sliku, a? Hvala, srećo, hvala. Može? Neka, nećemo da se slikamo, ne volim da se slikamo. Pa dobro, ja sam samo pitao. Da, e, tako. Ja sam lepo pitao. Ko pita, neće. Ja pitam. Jeste. To hoće, ko neće. Tako. Ništa na silu. Ne, volim da se slikam. Pa dobro. Kad sam bila mlađa, bila sam lepša, pa sam onda volela da se slikam. Što? Pa eto. A što mislite sad da niste? Pa ne, mislim to. Ne mislim da sam ružna, ali jednostavno nisam više fotogenična kao što sam bila. A, mislite niste... Ja sam više fotogenična. Ali, pa i meni, za mene ste i sad. Ja sam baš bila fotogenična. Kakvi ste bili kad ste bili mladi, pa to je prskalo samo. Ne pitaj. A? Jesu vas jurili, momci? Malo. To je bilo ono, a? Šta da ti kažem? Znači, to nisi na pešačkom mogao da pređeš. Odeš na plažu i ono, svi za tobom, ono. Ma strava. Znači, ti nisi mogla ni na plažu da odeš. Karavan prijateljstva, ono. Znači, svi su jurili za tebe. Da. Kaže, svi su bili, ono, s tobom, tako ono, u društvu. Pa, da, svi bi bili. A sad se promenilo? Nisu želeli. A sad? Pa dobro, sada je već malo ozbiljnije vreme. Sad ljudi se slabo druže ljudi? Ljudi se slabo druže.
veće su obaveze, to su deca, to su unučići, tu su mališani. Ali bolje je bilo pre, bolje je bilo pre. Pa lepo je bilo i tada, lepo je i sada. Ali bolje pre. Kad si mlad, lepo je, a u ovim godinama lepo je kad čovjek dobije unuke, pa uživa u njima. E, pa to je lepo. Jedni su košarkaši, drugi teniseri, mališani. A vidite, znači, kako kaže, a ćerke imate? Ćerka, sin. Koliko imate? Imam dvoje. E, pa super, nek su živi i zdravi, ono. Jeste, nek su živi i zdravi. A koliko unuka? Koliko? Troje. Troje unuka. I svaki dan idete kod njih i čuvate? I ja idem i oni dođu, svi su oni veliki, već porasli. Ali lepo je to kad imate nekoga. Divno. I kad se brinete za nekoga. Jeste, jeste. Čovjek ja. Ne treba da bude samoživ. Ne treba, ne treba. I to je ono, kako kaže, ja bih volio da imam dete, eto, to mi je ono, jedina želja. To je sigurno svakog čoveka želja. Jer ko je smisao čoveka? Ono? Jest, to je smisao života. Da, na primjer, da nemaš dete, da... Jest. Ono... To je smisao života. Da vas ne udarim ja sa biciklom. Nećete, ne. Ja pazim na vas. Ne, imate najlepše biciklo. Imam ja dušu. Kako ne, pa to se vidi. Ja, ali mnogi nemaju dušu. Ma neki nemaju. Mnogi se izgubili u kosmosu kao magla, ono. Ma, tako. I, ono, a ja sam s vama da. Baš sam srećan. Eto, meni I vi me ispoštovali. Meni je drago da ste se vi usrećili danas. Jer danas, šta, ja bih vozio biciklo, a duhovno sam opet prazan. Da, pa ništa. Ako se, jako, barem neko ne ispoštuje mene, barem jednom nedeljno ili barem na tri dana, onda da. Ja kažem šta su ovi ljudi, ono. Pa šta? Jesu. Šta, svi žure, svi imaju kao preča posla. Svi frka. A kao, da. A ono, a u stvari nisi interesantan, znaš. Da. Da imaš neke pare, možda bi stali s tobom. Ko zna? Postali su ljudi materijalni. Da. I samo se slikaju sa mnom i neće da pričaju sa mnom. Pa da. Neće da se druže. Žure. Imaju preča posla. Imaju preča posla. A u stvari nemaju. Ko to zna? Ali samo da se slikaju. A šta će im moja slika? Pa lep momak i onda oni da se slikaju. Da se hvale kako... E, tako. A šta imamo od toga? Pa ništa. A ja želim da se družim. Jel. A ne da budem ono kao neki klovn. A ne samo u slike. Kaže, šta će mi da budem klovn ako nisam ono... Kaže... Ne,